Ja sam rekao da sam ja sitni prekršajac, a vi ste pravomoćno osuđena kriminalna družina. Pa dajte, ako sam ja priznao, pa priznajte i vi. Pa mislim, budite kršćanin pa priznajte, pa će vam se pola oprostiti. Pa nećete biti više, neće vas ljudi optuživati za 10 milijardi ili 30 milijardi, nego za 15. Pola će vam otpisati ljudi.